Ovo je ono što radimo, projekat projekti kanalizacione mreže i za prečišćavanje otpadnih voda. Ovo je na 169 lokacija u 65 lokalnih samouprava. Pogledajte šta je to što radimo. Molim sve građane Srbije da vidite. Ovako izgleda mapa. Ovo je druga Srbija, nova Srbija, kako to treba da izgleda 2025. godine. Dakle, mi danas nemamo kanalizaciju gotovo nigde osim u najurbanijim područjima naše zemlje. Uvođenjem kanalizacione mreže, a recimo samo jedan Kragujevac, iz meni nepoznatog razloga sve je u Kragujevcu najskuplje. To nema veze, naravno, sa lokalnom vlašću, ali je čudno je to da, recimo, više moramo 20% da platimo kanalizacionu mrežu u Kragujevcu nego u Nišu. Da li je zbog veličine teritorije opštine ili zbog samog terena, ko će ga znati, ali samo to što ćemo za Kragujevac da uložimo su stotine i stotine miliona evra. Dakle, potpuno novi život za taj grad, potpuno novi život za Niš, potpuno novi život za mnoge gradove. Konačno ćemo moći da navedem taj slučaj u Vladičinom Hanu. Osim kanalizacije i svega, ima nešto još važno što ovde nismo stavili. Konačno ćemo i gaz da dovedemo iz Niša preko Leskovca skroz do Vranja, da možemo i nove fabrike da otvaramo u tom delu Srbije. Dakle, to su, ako pogledate ovu mapu, onda vam je jasno kakve su to drastične i kakve su to neverovatne promene za našu zemlju. Ja sam ponosan na to i ponosan sam na činjenicu što sam siguran. Mi smo već ove godine, da samo znate, izdvojili i imamo u budžetu, Siniša, ne daj mi da pogrešim, milijardu evra. Milijardu evra, dakle, milijardu evra imamo prostora koje su sad našli uprkos koroni, uprkos svemu, da bismo mogli da krenemo s ovim najvažnijim radima, jer to je ono što menja život ljudima. To je ono što im povećava cenu kvadrata njihovih kuća, njihovih stanova. To je ono što im daje da dišu bolje, da dišu drugačije, da žive drugačije i da mogu da planiraju i da njihova deca mogu da planiraju budućnost u našoj zemlji.